Pozdrav svima, ja sam Skolpan, danas igramo Minecraft, nastavljamo tamo gdje smo stali. O da, ovo je prva epizoda preživljavanja u 2016. Tako da idemo odmah. Da se bacimo, znači u prošloj epizodi smo bili dovršili ovu kuću, ali unutrašnjost nije potpuno dovršena. Tako je, uglavnom, tu imamo ovaj crafting table i tu imamo prozor. I htio sam da napravim staklo, da to onako kao ljepše izgleda. Idemo zato sad uzeti ovaj pijesak tu što je ostao, to jest tog što ima tu. Jer meni je cijeli inventory pun i morat ću ostaviti stvari u onom čestu. Zašto to nisam napravio? Stvarno se pita. Ok. Čekaj, ajde da se vratim u kuću pa da ostavim. Svakom često po neku stvar. Pa tu sam ostavio ovo lišće. Ajde, ću sve ostaviti ovo vezano za kao poljodjelstvo. Ja nemam više ništa. Dobro. Tu ćemo ostaviti neke blokove koje mi neće trebati. Gravel mi ne treba. Cobblestone mi za sad ja mislim neće ne trebati, ali ću se ostaviti ovo pola steka ovako. Ili prije ću uzeti ovaj dirt, zemlju. Dobro, sad ćemo mi to staviti na da se kuva. Tako koliko bi nam trebalo, oko 5 komada. Ajde, bit će dovoljno. Najvjerovatnije sunce zalazi. Dakle, sad sunce zalazi. U ovoj kući mi praktički više ništa nemamo. Znači, ispraznili smo toliko kuću da nema ničega. Ali, apsolutno ničega. I tu bi mogli kao da napravimo neku uspomenicu. Joj, zašto sam ostavio cobblestone kad mi je trebalo za ovo? Opet se pitam. Sad ćemo, mislim, ovo je kao ta stara kuća, to su ostavila dva bora, neka su tu. I tu možemo staviti neke rezervne stvari koje mi na primjer ne trebaju. Da i, ono, sad idemo provjeriti koliko nam se stakla napravila, valjela bi za početak 6. Ajde, još jedno mi staklo treba. Ok, 6. Ok, sad to treba naravno preraditi ovako. Glass pane. Ok, tu smo to postavili. Sad idemo najprije dole, pošto nam je dole isto bitno. Tu može biti po 4. Ajde, 1, 2, 3, 4. Tu 2. A, nam još, bože, ono dovoljno stakla. A, sumrak će. Dobro, nema veze što će sumrak. Mi ćemo još malo, pa će ovoga, pošto imam tu i više ove hrane, tako da valjalo bi kad bi mi to sve napravili. Aha, tu mi je cobblestone. Ok, ja fora što mi je crafting table gore. I to mi se malo živcira, tako da ćemo ga premisliti dolje. Znači, premislit ćemo to dolje. Dobro. Di mi je? Evo ga tu je. Ne znam gdje bi ovo mogu staviti, ajde stavit ćemo tu na ulaz. I što sam ono... Idemo napraviti još ovih painova, to jest ovog tankog stakla. A ne znam zašto sam sad bacio to staklo i zašto nisam ništa napravio. Ali dobro, mislim ako nisam ništa napravio, ja to mogu shvatiti kao prijateljstvo. Ali znam da je to sada jako glupo što sam rekao. Da, znači prijateljstvo. Ok, tu ćemo napraviti još par prozorčića. Prozorčić. Ok. Napravit ćemo mi kasnije još više čestova. Pa ovo nije, meni ovo ne izgleda toliko loše. I valjalo bi kad bi napravili još jednu škrinju ovdje. To
То есть достаємо дві. Беремо карту, то себе поповнить, начинаючи бити сама так мало шкліня. І у шкліні треба вставляти айтеми, але... Или чак туди то вставлям. Чекай, де, он дачу... Значу оставити ви крам за сада сама. Не треба більше, ніж туди оставлю. Могу саму взяти ось. Я сачу вот тоді по своє братство овді. Оруде. Хотіла би, каби я мав злато без кухо. Єдно. Ке то се скоро все скухало, що є супер. Добро. Окей, айма тут направити прозор. Окей, так, опо два. Два-два. Уф, тут ще можна ставити три. Хочеш стати? Я, стати все. Супер. І там не мам стакло довольно. За ову сторону. Овді горе, не знам, що би тут треба бити, але... Я би раді ставив овді честове. А да мі доле буде кревет, але ось... Чекай, я мав вовче некді кревет. Я мислим, не мам кревет, і да не сам правил. Я поклав у кучу. Я мав собрати брзо кучу. Окей, то що ти смав провалю. Провалюй. Не мали кревати. Я мислим, да нісім напре. Не, нісім напре, я нісім нашо ні овце. Тако да то неко остане, како я, значи ми се телепортирати. Телепортація. Ева нас. І... Імамо... Чек. Ти мам ових трски. Я мислим, да би то валяло да посадим. Айде то чмо... Sad ćemo ovako to tu uz kuću našu. Neće se vidjeti možda ovo lišće, ali to nema veze. Bitno da nama to raste. Ok, super. I tu ćemo kasnije staviti sjeme. Znači tu smo stavili trsku, okolo ćemo staviti sjeme. To kasnije. I... Gore bi sam planirao kao da bude neki namještaj. Tako da idemo napraviti kauč. Gdje mi je? To. Eto. Treba mi 12 ovih. To bi bilo dovoljno. Dobro. Kauč. Sam dovoljno namjestim. I onda ovo. Evo ga. I samo ćemo još staviti tu cobblestone. Da ne izgleda obično. I stavit ćemo još tu ovo staklo. Kao stol. Čekaj, nemam dosta stakla baš da staviti. Ali ovo je dovoljno. Sad ne znam da li da pravim televizor neki, ali to nećemo praviti. Ajmo, ne znam koji bi materijal bio dobar za frižider. To bi bio dobar ovaj iron blokovi. Ali to, znači, nemam uopće dovoljno irona. Sad, tu gore, ajde, napravit ćemo još kuhinju. Već imam tu dolje kuhinju, ali mislim ono, da imam je i... Da imam svugdje. Ovo kao dim bi trebao biti. Ok, tako ćemo. A tu bi mogao biti neki chest. To ćemo sad napraviti. Tako da... Ok, super. Super. Superiška. To ćemo još samo staviti... jedan kauč, tek toliko da imamo nešto. Super. I stavit ćemo tu dvije ove škrinje. I super je namještaj. Ja mislim da je ovo super za sad. I to bi bilo to. Ako vam se svidio ovaj video, lupite like u znak podrške. Vidimo se u sljedećem videu.
12. epizoda, ovo je završeno.